doneta. Poslednjih meseci 2013. u javnom sektoru je zaposleno 3000, a ne nekoliko desetina hiljada ljudi, kaže ministar financija Lazar Krstić. On objašnjava da je sada praktično samo otkriveno da u tom sektoru ima više ljudi u odnosu na procene u oktobru. Pre tri meseca Krstić je saopštio da je u javnom sektoru zaposleno 740 hiljada ljudi, a pre tri dana da ih ima 780 hiljada. Objašnjava međutim da to nisu novo zaposleni, već novo otkriveni radnici. Ne govori se o zapošljavanju 40 hiljada ljudi, nego o otkrivanju 40 hiljada ljudi u javnom sektoru. U poslednja dva meseca, znači između cifre od 740 hiljada i cifre od 780 hiljada ljudi je zapošljeno na neodređeno 3000 novih ljudi u ukupnom javnom sektoru, to je 10.000 institucija. Problem je što država još ne zna koliko je institucija koje koriste novac iz budžeta, niti koliko ljudi zapošljavaju, ali Krstić procenjuje da je u javnom sektoru oko 800 hiljada radnika. Obećava, taj broj će u buduće rasti 10 puta sporije, za oko 300 ljudi mesečno, jer će vladina komisija dozvoljavati da se zameni samo jedan od pet radnika koji odu, na primjer, u penziju. Sprovodit će se i druge najavljene reforme, jer su one, kažu, razlog što MMF pravi presedan i usred predizborne kampanje počinje razgovore o aranžmanu. To je veliki znak poverenja uopšte nama kao državi da ćemo sprovesti ono što smo započeli. Hoću samo da razjasnim da ne bismo imali očekivanja koja su pogrešna, da ne može vlada u tehničkom mandatu da potpiše ugovor sa MMF-om, te bi samo potpisivanje usledilo posle izbora. Početak razgovora sa MMF-om uticaće i na Svetsku banku, da nam odobri 250 do 500 miliona dolara povoljnog kredita koji je vezan za završetak restrukturiranja preduzeća, kaže Krstić, a novac očekuje u drugoj polovini godine.